I nemoj micat glavu, nego baš gledaj, ajde, baš ono gledaj. Ja ću... Znači pa šta god da bilo gledaj. Šta god da bilo gledaj. Ali daj ga, ne? A čekaj, a kaj sad ste mačica? Gledaj. Nemoj ništa govoriti. Je ti mater, pa ne veš vrati. Ču, jebote. Wow, pa dokle, ono. Jebim ti mater, ove žene su stvarno, pa to je... Iso, Miki, ko je John Cleese, Monty Python i ovo, gledaj, ovo je prestrašno, gledaj. Šta ti je ljubav, Iso, Miki.